Odbornici Skupštine grada usvojili su rebalans budžeta od 2 miliona i 730 hiljada dinara. Prvi put rebalans oslikava i smanjenje prihoda. To je još jedna posledica pandemije virusa korona. Ukupno smanjenje prihoda od, kada gledamo samo izvorne prihode, je 65 miliona dinara, ali imamo neke dodatne prihode od donacija i transfera od Republike, tako da će se budžet smanjiti za neke 45 miliona dinara, ali to neće ugroziti funkcionisanje nijednog bitnog elementa opštine zato što smo na rashodnoj strani takođe imali uštede. Te uštede su, objašnjava Vasić, proistekle iz toga što brojne ustanove nisu radile tokom vanrednog stanja. Potpisan je i ugovor o realizaciji projekta prekogranične saradnje, to je učinio i partner iz Bugarske, i na taj način će biti rasterećena rashodna strana budžeta. Opozicijona grupa građana Najbolje za Pirot predložila je prenamenu sredstava za prvu fazu izgradnje otvorenog bazena za poslove na izgradnji nove zgrade službe hitne medicinske pomoći. Gradom načelnik Pirota kaže da ta sredstva ne bi trenutno mogla da se utroše za tu namenu jer još uvek nije gotova potrebna tehnička dokumentacija i nema građevinske dozvole za ovaj objekat dodaje oba projekta će biti realizovana na sednici se govorilo i o porezu na imovinu odbornici su usvojili odluku o utvrđivanju prosečnih cena kvadrata odgovarajućih nepokretnosti za utvrđivanje ovog poreza za narednu godinu i formirali smo jednu komisiju koja bi trebala da Preispita odluku o određivanju porezkih osnovica za porezna imovinu, a to je veoma važna odluka za budžet za 2021. godinu. Da li postoje zakonske mogućnosti da se taj porez, nekako ta porezka osnovica smanji, pa će time i porez za građane biti manji. To je zadatak te komisije. U svrhu utvrđivanja ovog poreza za 2021. godinu usvojena je izmena odluke o razvrstavanju neizgrađenog građevinskog zemljišta koje se koristi isključivo za gajanje biljaka, sadnog materijala, odnosno šuma, u poljoprivredno, odnosno šumsko zemljište. Predsednica Skupštine sednicu ocenjuje kao konstruktivnu i, kaže, odvijala se u demokratskoj atmosferi. Osvrće se na značaj usvajanja plana razvoja grada u narednih sedam godina. Izradu ovog plana podržao je i pokret rođeni za Pirot pa je jedan strateški dokument veoma bitan i važan za narednih sedam godina, gde će biti svi sektori uključeni i to je nešto što je takođe bitno, naravno i sve ostale tačke dnevnog reda. A to su odluke iz imovinsko-pravne oblasti, izmene u poslovanju komunalca i vodovoda za ovu godinu. Razrešeni su stari i imenovani novi članovi nadzornih i upravnih odbora javnih preduzeća Ustanova kulture Organizacija. U ovim odborima su predstavnici i vlasti i opozicije. Imenovani su i članovi školskih odbora.